Miljana Kulić otišla je kod Ivane Kineški i Nikole Grujića kako bi im odmah prenala da Uroš Rajačić gori zbog njihove blizine i da strahuje da će se smrti. Kulićeva je nakon toga pokušavala da pogura da uplove u vezu i svoju drugaricu Ivanu spase od mogućeg povratka Urošu. Gruje je lepa, lepo peva i ne bi te nikad prevario. Ti ako biraš klošara, izvoli. On će da te izjebe i odjebe. Znaš šta je ona za mimu? Lepa kao lutkica. Treba da se opereš od svih sranja i da uploviš u mirnu luku, govorila je Miljana. Koja ironija bi bila da mi budemo zajedno, dodala Ivana. Bog je tako rekao, poručila je Miljana. Zato se sve ovo i desilo, rekao je Gruja.